Sinoć su rukometaši Goč Merkura ostavili srce na terenu, ali to nije bilo dovoljno. U prvoj finalnoj utakmici play-offa za ulazak u Arkus Superligu izgubili su od Vranja golom razlike koji su gosti postigli 10 sekundi pred kraj. Finale u svakoj reči je opravdalo da ove dve ekipe su najbolje u ligi. Videli ste da je doza sreće bila na strani ekipe Vranja. Nažalost, poraz. Imamo tu drugu utakmicu, bit će jako teško, daćemo sve od sebe, pa kako bude. Vranje je prvenstvo u Super B ligi Istok-Zapad završilo na drugom mestu, zbog toga su Vrnčani bili domaćini prve finalne utakmice play-offa. Vranjanci su znali da sa favoritom ulaze u duel i zbog toga trebalo je njih prvo, da ne kažem, malo psihološki pripremiti. Igrate sa liderom, igrate sa jako iskusnom ekipom. Uglavnom, mislim da su hrabro i prvo bi se njima zahvalio stvarno što su ispoštovali sve i eto, rezultiralo je ovom prvom pobedom. Tako, zahvalio bi se publici u Vrnjačkoj Banji, što je za mene stvarno lep događaj da bude ovoliko ispunjen na rukometnoj utakmici i volio bi stvarno da svaka utakmica bude ovakva. Uglavnom, i zahvalio bi se isto ekipi Goča na fer i korektnoj ove igri. Iako u Arkus ligu prelazi samo jedan tim, vremena još ima za vrnjačke rukometaše, jer se play-off igra na dve dobijene utakmice. Naredni susret dve najbolje ekipe je u subotu 3. juna od 19 časova u Vranju.